Od početka migrantske krize u 2015. godini, Fondacija Ana i Vlade Divac je svoje aktivnosti usmerila na tri pravca. Pružanje humanitarne pomoći izbjeglicama i migrantima koji prolaze kroz Srbiju, podršku lokalnim zajednicama koje su bile pogođene migrantskom krizom i unapređenje uslova u prihvatnim centrima i zaštita ljudskih prava. Povodom toga u prostorijama Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu održana je infosesija i predavanje na temu Možemo i mi, koje se odnosi na drugi krug projekta za udruženja i neformalne grupe. Ovo je drugi put da smo objavili ovaj konkurs na opštini Šid, što nam je jako drago. Prošli put smo podržali jako lepe projekte koji su imali jako lep odziv u zajednici. Učestvovao je jako veliki broj ljudi, što nam je posebno drago. Cilj projekta je promovisanje solidarnosti kako bi uključili što veći broj stanovništva iz opštine Šid i migranti iz prihvatnih centara. Nadamo se da će se uključiti veliki broj ljudi koji će poboljšati kroz realizovane projekte možda učiniti nešto novo za zajednicu, obnoviti još neke parkove i neke nove projekte. Na konkurs mogu da se prijave neformalne grupe koje čine minimalno 5 građana i građanki i oni dobijaju iznos od 200.000 dinara, dok prijavljanje udruženja i fondacije dobijaju 700.000 dinara. Prijave se mogu dostaviti do 31.1.2019. godine.